svi koji dolaze da osvoje Beograd penju se uz Balkansku ulicu i svi poraženi koji ga napuštaju spuštaju se na nju. Poštovani gledalci, dobroveče. Balkanskom ulicom dođu u Beograd da ga osvoje ne samo glumci, pevači, kompozitori, sportisti, reditelji koje gledate u emisiji Balkanskom ulicom, već dođu i neki advokati, lekari, inženjeri, učitelji, oficiri i tako dalje. Ja bih voljela da više njih ugostim za ovim stolom i neke sam ugostila, a mislim da će vam se večeras jako dopasti životna priča na relaciji Čačak-Beograd, životna priča jednog ginekologa, čoveka koji je nekoliko puta dobio nagradu najomiljenijeg ginekologa Srbije, ginekologa kojeg preporučuju mame. Ja sam lepo sve rekla. Jeste. Lakše mi je da najavljujem ove poznate glumce i pevače nego vas koji ste iz nekih nimalo estradnih profesija. Verovatno je njima mnogo lakše da razgovaraju sa vama u ovakvom okruženju nego meni. Ali mi predstavlja veliko zadovoljstvo. Iskreno mi kažem veliku privilegiju i veliku čast da sedim ovde na ovoj stolici. Znate i sami ko vam je sve sede ovde, ko je bio... To imponuje. Jedan mali dodatak. Nisam ni u jednom trenutku došao sa idejom da osvojim Beograd. Ja sam došao da mi bude lepo u Beogradu. I ostao sam zato što mi je bilo lepše nego u gradu odakle sam došao. Iako mi je tamo bilo prelepo, imam predivne uspomene, izuzetno sam ponosan na taj moj grad i smatram da je jako zaslužan za sve ono što sam postigao u životu. Za razliku od većine Čačana vi delujete jako pitomo. Je li vam to genetika? Delujem. Ili iz medicina? Delujem. Samo delujete? Delujem. Dobro. Najpoznatiji Čačanin koji je bio u ovoj emisiji je Željko Obradović, pa Bora Đorđević. Bilo je Čačana. Ima ih mnogo poznatih i drago mi je da mogu da se otprilike nekako priključim tu. Mama i tata, čime ste se bavili? Mama je bila službenik, tata je bio lekar. Znači, na ultrazvuku 17 nedelja. Moj tadašnji šef, doktor Dragan Antić, je gleda i kaže, si, 4 dana mi nije osmeh silazio sa lica. Supruga je pitala, smeš da zaspiš? Pa reku, kolje sad, nema veze, sinje, sad može kako hoćeš. Savršeno, savršeno. A postoje nešto što vam baš fali u životu? Nešto što mi fali? Nedostaje vam. To bi sad bio. I dalje mi nedostaje otac, da. Bez obzira koliko god imaš godina, nisi dovoljno odrastao da budeš bez roditelja. To je tačno. Poslednje godinu dana i vi radite u situaciji borbe sa COVID-om. Je li drugačije u porodilištima otkad postoji COVID? Drugačije u celom društvu, pa mora da bude i na poslu drugačije. Kad je počela cela ova priča sa COVID-om, moje porodilište je bilo određeno da radi samo COVID pozitivne trudnice. Smatram da smo kao i svaki posao i taj posao fenomenalno odradili. Posle 3 meseca smo se prestrukturirali, preorganizovali, pa jedan deo bolnice je napravljen za COVID pozitivne trudnice, a drugi deo je za normalne trudnoće. Nema toliko pozitivnih trudnica, ali ih ima. I ima ih i u teškom stanju i mislim da to odrađujemo kako treba i da to uspešno rešavamo. Ali je drugačije sve. A kako one to psihički? Ti si u strašnoj situaciji kad dođeš u porodilište da se porodiš, a kamo li da još imaš COVID? Teško je. Teško? Teško je. Jel umete sa njima? Umemo. Umemo i akušerski i ovako. I psihički? Da. Bravo. Umemo. Bravo. Možda je, pitam većinu gosti u emisiji, najlepša zora koju ste dočekali. Je li ima lepa zora u 3. smeni doktorskoj? Ima. Svaka kada dođe uspešno jutro je lepa. A moja najlepša zora je 13. januara 2000. godine, kad smo supruga i ja pred klinikom Narodni front u kolima čekali kuma da se porodi, da se rodi kumčić Vasilj. Divno. Eto. Pred Srpsku novu godinu. Tako je. Savršeno. Savršeno. I možete, i divno mi u ovoj vašoj priči, ja bih voljela da što više ljudi gledalo ovo izdanje Balkanske ulice. To tako sve
da budete dobar prijatelj, otac, lekar, porodiljama, deci, svima. Vi baš volite život? Volim, izuzetno. Da. Volim. Zato sam i ostavio cigare što volim život. Bravo. Bravo. Najlepša Zora u privatnom životu, ali da nije vezana za porodilište, ima neka kafanska, da ste zatvorili kafanu. Priznajte, doktore. Bilo 100%. Makar na Ibarskoj. Nije bilo na Ibarskoj. Nego gde je bilo? Da vam kažem, ja sam kasno počeo da idem u kafanu. Dobro. Pa dobro, morala sam malo studirati i učiti. Tako je. Dobro. Moja generacija nije slušala narodnjake. Dok nije odrasla i dok nije onako baš došla u neke godine. A onda, pa bilo je nekih zora, ali nisu te zore iz kafane. Te, obično si ujutru kad zatvaraš kafanu i kad ostaješ tako onako i samom sebi težak da bi to bilo najlepše. Nije. A lepše su ove zore kada ste se ljubili sa Milicom, je li tako? Na kraju dežurstva. Nismo radili zajedno. Niste? Nismo. Aha. Odnosno, kad smo radili zajedno, nismo se ljubili. Niste toga se ljubili. Dobro. Greška. Sada je sve moguće ponoviti, ma ljubili biste se 100%. Posle. Posle, dobro. Kakva je lekarska etika. Posle. Za kraj smo ostavili pesmu Čekaj me, što baš tu? Zoran Predin i Lačni Franc. Nisam voleo Novi talas, ali sam voleo tu pesmu i Zorana Predina. I eto, sviđa mi se. Ja ću vam otkriti jednu moju tajnu. Zoran Predin je jedan od najlepših muškaraca 80-ih i ja sam bila, ja mislim, 20 godina zaljubljena u njega. Dobar mi je izbor, jel da? Izuzetno. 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 Eto. Mnogo vam hvala. Dobili ste dva bebca, najbolji ginekolog po preporuci Mama Srbije. Hoćete dobiti i treći. To pitajte njih iz bebca da li će ga organizovati i kada će ga organizovati. I onda normalno, pitaju se mame. Normalno. Kao uvek u životu. Mame se uvek za sve pitaju. Mnogo vam hvala. Hvala vama na pozivu. Sreću na poslu. Trebaj. Uvek i hvala vam što joj poželite. Poštovani gledalci, bilo je još jedno izdanje emisije Balkanskom ulicom. Vidimo se utorak u 22. Da, imam jedno pitanje. Vrlo često u ovoj emisiji. Kad ste vi i supruga nešto ljuti jedno na drugo i nije vam bio baš dan i energije vam se nisu poklopile, šta radite uveče? Ako se ona nešto duri ili poljubite, zagrlite ili pustite ono svako pod svoj organ? Ma gde da se duriš posle toliko vremena i toliko godina? Nemaš pravo na to. Nema? Ne. A kad se ona malo duri kao svaka žena, ili zagrlite, poljubite i kažeš stop? Kupite cveće. Čačani kupuju cveće? Ne. Ne kupuju cveće? Ne kupuju cveće. Kupuju sve ostalo. Samo ne cveće. Pa znala sam da ćete nešto prskati. Samo ne cveće. Sve ostalo. Preterala sam sa ovim da ste divni. Mnogo vam hvala. Hvala vama. Čekaj me i recite mojim gledalcima laku noć. Laku noć. I to je to. Sad je mojih 5 minuta bez kravate na skopčan. Ako zbrišeš trag mi s puta, plesar sam koji pleše sam. Sad je mojih 5 minuta puškama straže pjevaju. Zora kada noć probuda, one im pjesme vraćaju. Mislim samo takve misli koje su zabranjene, znam. I kad se vratim bit ću onaj isti na stanici što moli čekaj me. Čekaj me. Danas su mi blizu zvijezde, stanem na prste, već su tu. Da u džepu ih ponesem, sklona je sreća vitezu. Mislim samo takve misli koje su zabranjene, znam. I kad
kad se vratim bit ću onaj isti na stanici što moli čeka. Lakše porađati žene ili biti gost u emisiji? Neuporedivo. Lakše? Neuporedivo. Evo, dobili ste prvi put režija se uključila da kaže kompliment. Divni ste, stvarno super bila. Eto. Hvala vama. Hvala, divni ste. Hvala ekipi, vidimo se. Došlo je Beograd. Menju se uz Balkansku ulicu i svi poraženi koji ga napuštaju, spuštaju se.